Imamo vremena za nekoliko pitanja. Predsjedniče, izvolite. Dame i gospodo, poštovani građani Republike Srbije, Srbija je od danas u ratu protiv nevidljivog protivnika, opasnog i opakog protivnika, kog naša zemlja mora da pobedi. Borba koja je pred nama je borba za one koji su stvarali ovu zemlju, gradili ovu zemlju. To je borba pre svega za naše roditelje, za naše starije, ali i za budućnost naše Srbije. Naši roditelji, naši stariji, oni su izgradili naše gradove, izgradili su naša sela, izgradili su nam puteve i pruge. Napravili su sve što u našoj zemlji imamo. Danas su oni napadnuti pre svega i moramo da uradimo sve što možemo da tim divnim ljudima pomognemo. Dakle, od ovog sekunda imamo vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije. Prošli smo kroz teške krize, kroz užasnu krizu, ekonomsku, gotovo do bankrotstva je zemlja bila dovedena. To danas ljudima izgleda kao pesma, kao luk i voda, a bilo je užasno teško, da bismo bili jedna od dve zemlje sa najvećim rastom u Evropi, celoj Evropi. Prošli smo kroz teške situacije na Kosovu i Metohiji, sa više od 1 milion migranata koji su prešli preko naše teritorije, čuvajući, pokazujući solidarnost, ali čuvajući i štiteći naše nacionalne i državne interese. Da vas ne podsjećam za druge situacije u regionu, od Srebrenice pa nadalje. Ovo će za nas biti svakako najteža bitka i za naš narod. Ovo je bitka za naše stare, bitka za one koji su za naše stare i za naše bolesne. Molim vas, dragi penzioneri, kao Boga, ne moram da vam govorim koliko vas volimo. Sve ovo što radimo, radimo samo zbog vas. Samo ostanite u svojim kućama, ne izlazite nigde. Molim vas zato što vas toliko i volim i volimo. Vi ste meta ovog napada. Molim sve nas, mlađe, nas sredovečni i stariji od sredovečnih, da ne idemo kod najstarijih. Da njih poštedimo toga, da im ne šaljemo decu da posećuju deke i bake. Da pustimo deke i bake da budu sami mesec dana. Da nam prežive ovo. Znam koliko im je teško bez svojih unuka, bez svoje dece. Ali to je najbolji način, to je jedini način da prežive. Jer znam kako su u strahu velike oči. Nema potrebe, ljudi. Mi ćemo narodima oko nas morati da pomažemo što se brašna tiče. Mi nemamo problema s brašnom, ljudi. Ni sa brašnom, ni sa uljem, ni sa šećerom, ni sa jednim, ni sa pirinčem, ni sa jednim od vitalnih proizvoda. Nema potrebe za tim. I ima još jedna stvar. Ja neću sada da donosim političke zaključke, to ćemo kad sve ovo prođe. Shvatili ste da velika međunarodna solidarnost u stvari ne postoji. Evropska solidarnost ne postoji. To je bila bajka na papiru. Ja sam danas uputio posebno pismo, jer mnogo toga očekujemo i najveće nade polažemo u jedine koji mogu da nam pomognu u ovoj teškoj situaciji, to je Narodna Republika Kina. Uputio sam pismo predsedniku Siju, gde sam ga po prvi put
u nekoliko navrata i zvanično, što Kinezi znaju šta znači, nazvao ne samo dragim prijateljem, već i bratom. I ne samo mojim lično, već i prijateljem i bratom ove zemlje. Mi od danas, kao što znate, ne možemo ni da uvezemo robu odlukama Evropske unije. Ursula von der Leyen je to rekla malo pre. Ne možemo medicinsku opremu ni da uvozimo iz zemalja Evropske unije. Nemaju i oni dovoljno. A da ne govorim koliko bogatiji. I u mnogo težoj situaciji. Bar za nekoliko dana imamo prednosti. Zamolio sam našeg prijatelja i brata predsednika Xi Jinpinga garantujući mu vekovno čelično prijateljstvo sa malom Srbijom. Tražili smo sve od Kine. Tražili smo čak i da nam pošalju lekare. Naši lekari već postaju umorni. Ne smemo da dozvolimo ulaz korone u bolnice, zato će bolnice u kojima se leče ljudi od koronavirusa od sutra čuvati vojska. Neće biti napadani na lekare, niti će u te bolnice moći da ulazi ko kako hoće. Ovo radimo, to želim da ljudi razumeju. Ovo radimo da bismo spasili i sačuvali zemlju. Hoću sad nešto da kažem celom našem narodu. Mi smo ljudi od 1804. od prvih dana uspostavljanja moderne srpske države ginuli, ginuli, ginuli. I dobro je da poštujemo svoju istoriju, svoju tradiciju i da pokazujemo koliko volimo svoju zemlju. Od dva Balkanska rata, Prvog svetskog rata, Drugog svetskog rata, ratova 90-ih, mi se još nismo oporavili. Tek nedavno smo našu ekonomiju oporavili. Tek nedavno naša ekonomija je počela da sija i da bude zvezda u usponu u celoj Evropi. Da bude jedna od najboljih evropskih ekonomija, najbrže rastućih. Ovo će nas nesumnjivo vratiti unazad. Vratit će i sve druge. I siguran sam i više nego Srbiju. Ali mi moramo da razumemo i zato pozivam celokupan naš narod, srpski narod, ali i našu braću koja žive sa nama i sestre, Mađare, Bošnjake, Rumune, Slovake, Rome, Albance, sve one koji žive u Srbiji, Hrvate, Slovence, sve druge, Makedonce naravno, da budu disciplinovani i da sačuvamo našu Srbiju. Da sačuvamo našu Srbiju. Da se disciplinom borimo za našu budućnost. Mi imamo još jedan u ovim uslovima, to je za nas divna stvar. U ovim uslovima, naravno, to nam je otežavajuća okolnost. Ali mi nećemo pokazivati takozvanu evropsku solidarnost, već srpsku solidarnost, to je Republika Srpska. Naravno da ćemo jedan deo tereta i u izvozu robe, a kada dođe do teških slučajeva, sasvim sigurno morati mi da preuzmemo. I sasvim izvesno deo respiratora da sačuvamo ovde i za ljudi iz Republike Srpske. I to za nas takođe nije laka stvar, da znate. Ali mi ne smemo da se ponašamo prema svom narodu onako kako se prema nama ponašaju neki drugi. I da završim, predaja nije opcija. Predaja nikada nije bila opcija i nikada neće biti opcija za Srbiju. Borit ćemo se i pobedit ćemo. Živela Srbija. Izvolite ako imate neko Hvala pitanje. predsjedniče. Agencija Tanjug, Mirjana, izvoli. Idi odmah.
Dobroveče. Spomenuli ste odluku Evropske komisije o ograničavanju izvoza medicinske opreme i materijala u zemlje van Evropske unije. Odakle ćemo nabaviti potrebni materijal osim iz Kine? A što se tiče vašeg prvog pitanja, iz kože bih iskočio. Tu su odluku doneli ljudi koji su nam ovde držali predavanja da ne treba da kupujemo kinesku robu, koji su nam tražili da menjamo tenderske uslove iz cele Evrope i da ne bude cena osnovni uslov, pošto je njihova roba mnogo kvalitetnija iz Evrope, pa moramo od njih sve da kupimo. Kad su im bile potrebne srpske pare, tad je bilo pravite tendere, menjajte uslove za tendere da bi evropske firme dobijale pare srpske. A kad je muka i kad je teško, tad nam ni srpske pare ne pomažu, jer i mi nismo tražili za džabe ništa. Verujem u moga brata i prijatelja Xi Jinpinga i verujem u kinesku pomoć. Jedina zemlja koja može da nam pomogne je Kina. A ovo drugo, hvala im mnogo. A verujte mi da ću znati da im se zahvalim. Ovo što sam pred vama govorio su reči jednog predsjednika, pristojne i ljubazne. Ako sam neko pitanje zaboravio, izvinite, podsjetite me. Odgovorio sam. Hvala. Ima li još dva pitanja pa da privodimo kraju? Izvolite. Ko sljedeći? Ana Stamenković. Poslednje pitanje, Ana Stamenković, RTS. Ana, izvoli. Dobroveče, možda je ostalo nejasno da li je Srbija u potpunosti zatvorila granice osim za naše građane, šta je sa aviosaobraćajem i kada ste rekli logistički punktovi i dopremanje zaštitne opreme 38.000 dnevno, ako se ne varam, šta to tačno znači i podrazumeva u funkcionisanju? To znači da smo kupili 5 miliona maski od Kine da bismo mogli da premostimo 10 dana, koji će stići za neki dan slaćem avion. To znači da smo u postupku nabavke novih respiratora od naše kineske braće. To znači da smo ne mogu da kažem na crno, ali na polu crno avansno platili dodatne respiratore. I neću da kažem ni odakle, pa me streljajte kad se sve ovo završi. U sredu će da nam stignu ti respiratori. Jer moj posao da se borim za život Srbije i za život naših ljudi. A što se ovog prvog pitanja tiče, verujte mi da i ja više ne znam šta je sve tačno, to se menja iz časa u čas. Ali strancima poručujem, nemojte dolaziti u Srbiju. Sem Kinezima koje po pozivu zovemo da dođu. Njihovim lekarima, ljudima koji nam pomažu. Nemojte dolaziti u Srbiju. Naše ljude molim da ne dolaze više. Ako dolaze, čeka ih karantin, čeka ih izolacija. Sve što nam je stiglo, 99%, sve što nam je stiglo, stiglo nam je Milano i perimetar oko Milana. Sve. Tako je. To vam lekari kažu. Sve. Ljudi, molim vas, imajte obzira prema svojoj zemlji. Prema svom narodu. Dok smo završili, samo jednu rečenicu još da vam kažem. Velika je bitka pred nama. U tu bitku moramo da uđemo sa mnogo znanja, mnogo hrabrosti i istovremeno, nećete verovati, i strasti i hladnokrvnosti. Strasti da pomognemo našim najstarijima, a hladnokrvnosti da i teške poruke prihvatamo mirno i da znamo da je to najbolji mogući način za izbavljenje naše zemlje. Još jedanput, predaja nije opcija. Predaja za Srbiju nikada nije bila i nikada neće biti opcija. Borit ćemo se i pobedit ćemo. Živela Srbija.
Hvala predsjedniče, dragi kolege, hvala vam. Ovim je večerašnje obraćanje završeno. Hvala.